A kako izgleda kadar? Ma dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli u najnoviju epizodu sa Cecom i Pavlom u 9 opet sa Cecom, ali ne, ovo je bila šala, ovoga puta ja ću da budem intelektualka, a ti ćeš da budeš glupan. Ja, stvarno. Ja, to ti nije loša ideja, ajde to da radimo. I kako se ti osjećaš, Pavle, večeras? Hoćeš da nam ispričaš možda zbog čega smo mi zapravo ovde i šta mi to dočekujemo? Koji je povod? Pa ja večeras dočekujem svoj rođendan i ja dočekujem svoj rođendan i ja sam jako uzbuđen zbog toga, naročito zato što si ti moja devojka. I onda sam ja, zato što si ti moja devojka, ja sam izbunjen kako sam ja to zaslužio. Zašto? Jer sam ja toliko pametna, jel, a ti takav glupan. Da, i ne samo to, nego sam ja jedna socijalno jedna budala. Socijalno budala? Socijalno, pa tako su mi rekli, ja ne znam kako se to tačno kaže. Kako se kaže to kad u društvu se ne ponašaš kako bi trebalo, nego tako su mi nešto rekli. I ti si mi to rekao. Kako to izgleda kad se u društvu ponašaš nešto? Pala nam je kamera. Šta pala nam je kamera? Pa dole, treba da spustimo da bismo se vidjeli. A to je bilo od samog početka. Nije bilo tako, sad je klizilo, nisi gledala. Ne, to je bilo odmah, ja sam ti odmah rekao, mi nismo u kadru. I sad kako ja da glumim budalu kad sam pametnija od tebe, ajde mi da. Dobro, ajde nastav. I znači, svodi se na to da sam ja tebi rekao da je ovaj kraj u kome ja živim, a to se zove Dorćol, i tu je velika škola, a to je muzej posvećen Jovi Jovanoviću Zmaju i njegovom kolegi i prijatelju Jovanu Dučiću, i oni imaju tu jedan muzej koji se zove Velika škola. I onda smo mi to pohađali u školi, pošto naša škola je blizu te, naša mala škola. I to ima veze sa večerašnjim događajem, da mi dočekujemo tvoj rođendan. Pa da, zato što sam ja tad bio mali i onda smo mi stalno dočekivali moje rođendane kad sam ja bio mali. Stalno, jaj, da, znaš da sam ja išla u osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj? Stvarno? Da. Ti se zoveš isto kao ovaj... Ja se zovem isto kao, da. Kao ovaj po muzeju. Ja se zovem isto kao ova Ceca pevačica. Koja ti? Ti si sad neka intelektualka, jel? Sad ti si Ceca pevačica, a još ti je fora, ubila se. Pa čekaj, pa ne mogu ja baš toliko dobro glumim, da stalno glumim idiota, a ti gluplja od mene u svakoj situaciji. Čekaj, ajde idemo iz početka. Ja ću te tužiti za ovo zlostavljanje. Pa da. Ajde, pozdravljamo vas. Zdravo.